Nos cá. Vidimo se večeras od 7 sati na premijeri klipa na YouTube. Sad ću ti gledam klip na YouTube. Jelo ljudi! Ovo je najljuč... Evo kako oni, evo oni imaju više subscribera od mene. Grme s pregledima, bat. Ubijaju jebote. 21.000, 8.600. 63.000, 50.000, 35.000, 59.000, 10.000. Ubijaju te, bra. Ubijaju te, bra. Ubijaju s pregledima. Grme, 24.000 su boja. Ja je bio ponosan da imam takav kanal. Najljuči čips na svijetu i... Koja je reklama? Ovo je reklama, je kuzin. Ja mislim da nema... Ali oni naplaćaju story 5 evra, razumete? Kao Mare Filipović uzmu 500 storija i oni ih prespamo. Oni su ti likovi, razumete? Dobro, ja sam otporan na ljuto. Tako da ovdje se nalazi samo jedan čips. Ti otporan na ljuto. Patron ljuto. Ako meni bude... I ti pregledi su botari. Buh. Loše, onda znate tek kako će biti Aleksandar. Samo da vam kažem da ovaj čips sadrži Carolina Reaper Pepper. Znači, to je najljuća paprika ikada. U ovom... Gledajme. Dobri čips se nalazi u ovoj kesici. A gledaj njegovu reakciju. Jo, bože, slušaj što nas čeka. Nije bre. Znaš kako ljuto. A šta je ljuto? Lisi se zaljutio od ne znam čega. Dođi, boj malo. Nemoj, a ovo je spoti bala. A šta je? Oh my god. Šta ćemo u rukavici da ne bi spržio svoje nežne ruke. Ne znam zašto ćemo u rukavici. Tripuje se kao oni profi, kao i vadi iz rukavice da ne bi se opekao. Ne razumem. Ne znam, kako je moguće da neka ne kaže? Fejkuje! Fejkujete ceo kontent, šta ti sad fejkujete, šta pričate? Ne fejkujem! Ne fejkujem! Fejkuje za klip. Znači, možemo da iskusimo privremen gubitak sposobnosti za govor. Možemo da bit će nam zamućen vid. Da jeste, umreće od ovoga, ajde. Teško ćemo da dišemo, da bit ćemo mnogo ženi. Možda pravno? Klasično ljuto, šta ga, šta ovde pričaju o ljutini, kao da buraz uzimaju ayahuasku drogu, a ne buraz ono čili. Jak čili. Zumem. Otvori li ga žena. Šta je ovo? Dobro, ovo stvarno dele otvorno. Šta je ovo? Ovo izgleda koji... Ti si način šta gledaš, mora pogledat. Jel ja bi ovo snimao, razumeš, pošto snimili od 2 NPC-a, ono... Ja bi snimio ovo samo za reklamu, da mi ovi daju reklamu. Ne bi za džabe, sigurno. Šalim se snimio bi za džabe. I snimio bi ono kao dobar klip. Yes. Tipa s čodom da pravamo ovo, čod i delić. A nemoj ceo. Nemoj oči ceo, ovo je sve trčin ceo. Ovo smrdi, brate, na prdeš smrdi. Na pokvarno ja sam slušao prvi put. I ja sam se oblušila baš jako. Ajde. Ajde! Šta je bilo? Šta je bilo? Šta je bilo? Šta je bilo? Šta je... Da bre, debilo, uzmi pojedi, ne gubi se bre. Što? Spojili? Tri! Spojili su, ajmo da imamo. Ne znam što su njoj razmazala šminka pre nego što... Šminka! Pećemo, nešto mi upalo oko. Pećem! Ha, razmazala si šminka. Ula sam vidio. Kako i demon izlazi iz njih. Mora se... Čaki, molim te reci da nisi ispratio da je uzeo bez rukavice čips. Nisam ispratio. Šta se desi? Pogledaj na što ja ličim! Gadnici, gadni. Aj, izlazi mi, izvinite ljudi na ovom. Izvinite na ovom.